I čao ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Društvo. Danas je red došao da probamo nešto što nam tražite, ja mislim, gotovo 2 meseca. Pa da, otprilike, ja sam bio na jednom lepom eventu gde me pozvao Stanter, naš poznati Radislav Mihajlov, i bukvalno sam naletio nekog velikog gospodina koji se zove Pufi. Tako je, Pufi iz Monstera, koji je bio dovoljno dobar da nam ustupi nekoliko divnih limenki. Bukvalno je bilo u fazonu, video sam ga, rekao sam, brate, daj da probamo taj novi ukus većenom, i on je rekao, brate, čekaj, imam nešto za tebe, i daj mi ceo paket, ovako mi gura u ruke. Ali svaki put kad se on fazon, kad se vidimo sa njim, uvek je fazon, čao, i onda fazon paket u ruke. Paket u ruke i slikaj se, brate, ne znaš što hoćeš. I vozi, da. Inače, ovaj ukus se zove Mango Loco i Tomo, mislim da je vreme da malo više porazgovaramo o njemu. Mislim da je vreme, da. Generalno, Milane, što se tiče nekih energetskih vrednosti ovog pića, 12 grama šećera. 12 grama šećera, to je malo jače odnosno na standardni Monster, ili tako? Mislim da standardni ima oko 13 grama, nešto tako. Ozbiljno? Baš ono šećerna bomba, da, baš hardcore, aha. Okay. Ako grešim, ispravite me u komentarima, ali ja mislim da je standardni u komentarima da li je Tomo pravo ili nije, slažem se. Znači 12 grama šećera, ukus manga. Tomo, kako ti deluje ova limenka? Ovo je, mislim, najljepša limenka. Ambalaža izuva. Ne, sad iskreno se dvomim između doktora i ove. Ne znam koji mi je lepše. Ne, brate, ovo je ovdje kostur sa zlatnim zubom, znači... Totalno ono faza, znaš ono, kako se to zove, Noć mrtvih, što slave otprilike, da. U Meksiku, kako se zove, taj neki njihov festival i totalno je u tom nekom maniru uređeno. Brate, totalno Mango Loco. Da, jako lepo, jako zanimljivo. Odobri boje, bombona. Mislim, izdvaja se ova limenka, stvarno izdvaja, mislim da ne postoji nijedna slična na tržištu kod nas. To je samo još jedno da dokažemo, Monster kida sa pakovanjem. Apsolutno se slažem. Tomo, ajmo da probamo ovo. Okej. Inače, isto tako, Tomo, moram da kažem, ovo će biti odličan test da vidimo koliko je efikasan Monster u onome delu da te drži budnim, pošto... Da, ti igraš WoW, brate, bez prestanka Ja u posljednje 3 dana igram World of Warcraft Classic koji je izašao ponovo i ono, bukvalno ne znam da sam imao ukupno 10 sati sna. Što najgore, ja bi isto igrao, ali ja, nažalost, zbog mog posla ne mogu da igram. Znam, sve je jasno, jasno i publici. Tako da, društvo, ukoliko želite da se družite, kanal se zove Milanius, gaming kanal, ima live streamova, tako da slobodno zapratite. Tomo, kako ti ovo deluje? Deluje kao, brate, kao Juice. Doktor. Da. Kao doktor. Inače ovo Juice, seća se pre bio jedan Juice, onaj Ripper, ili tako? Da, ali on je bio, nije bio Garzina, ako se ne varam. Ne, nešto blago je bio, ali, znači imali su već jednu Juice verziju pre. Pomiriše. Ali evo, miris. Kida. Mango. Znaš što osjeća na mango? Pazi, znači miriše dobro, ima dobru boju, ima brdo šećera. Mislim da je to recept za uspeh, da se razumemo. Ali zanima me kakav je Monster, ajde, ću probamo kakav je. Ajde imamo Monster Mango Loco. O da, ovo je cool, brate. O, kako ovo su žalić, brate. Ljudi kada su nam slali one poruke, pričali su, ovo je najbolji Monster od svih. Brate, mogu slobodno da kažem... Da li se slaže s ovima? Da je ovo najbolji mango, znači u soku koji sam ikada probao. Jako dobar, brate. Kida. Mango ukus je totalno onako... Apsolutno je mango ukus, dolazi do izražaja skroz. Bukvalno kao da jedete zdrav mango. I ima malo akcent pomoranđe. Dosta je sladak. Isto tako, dosta je sladak, to moram da kažem. Ali opet, i malčice onako kiselkast. Sada, baš me zanima... Da li ti je ovo najbolji Monster? Od ovih koji imaju kod nas skupe. Ja mislim da... Mislim da jeste. Znaš šta, Doktor je jako... Pazi, malo... Ajde da uradimo sledeće. Da izvodimo doktora i da probamo. Ajde, može. U redu, Milane, donao sam i Rosija, tako da sad ide uporedni test šta je zapravo bolje. Ali inače sad kad gledam ovako dve limenke, Rossi ima tu teksturu, brate. Ima teksturu, ipak je Rossi Ross. Znaš, ovo ipak izgleda kao obična limenka kad pogledaš, ali obe su jako dobre. Ajde otvorimo, ovo nećemo pričati mnogo. Rossi, brate, ova crna limenka. Ova crna limenka, brate. Viš koliko je svetlije, na primjer, ovo je... Ovo je više kao džus, kao neka oranžada, nešto u tom fazonu. Ajde vidimo. Ajde. Drugačije je, brate. Ovo je više ima citrusnu notu. Više ima, nekako je blaže, čak i blaže. A pazi, ne, 10 grama šećera. A ima manje šećera, provaljuje se. Mango je bomba ukusa, ali Rossi je osveženje. Znaš ko je lomljenje, brate? Rossi je osveženje, brate. Ali bukvalno je ogromno lomljenje po meni. Ljudi, iskreno, mislim da je ovo prvi put, posle zaista duže vremena, da Toma i ja ne možemo da se odlučimo što je bolje. Brate, koliko su dobro boli mango, brate. I boju, brate, i sve.
Društvo, mislim da ćemo finalne utiske na kraju da ostavimo vama. Napišite u komentarima koji vam je bolji od ova dva monstera. Da li je to Rossi, da li je to novi Mango Loco. Zanima nas vaše mišljenje. Tomu, a što se nas tiče... Brate, koji taj po meni, bre. Baš je onako nerešeno. Društvo, toliko od nas za danas. Nemojte zaboraviti da zapratite na svim društvenim mrežama. Instagram, čak i Twitter smo ubacili. Stvarno? Da, imate Twitter Stada jedem. Tako da ljudi, hvala vam što ste gledali. Nadam se da se ova epizoda svidjela. A od nas do sljedeće epizode, vidimo se. Ćao!